Molitva protiv svake bolesti. Gospode svedržitelju, lekaru duše i tela, koji obaraš i podižeš, kažnjavaš i opet isceljuješ, milošću svojom poseti bolesne sluge tvoje. Pruži ruku svoju punu iseljenja i leka, isceli ih, podigni ih iz postelji bolesti, zapreti duhu bolesti, oteraj od njih svaku nemoć, svaku muku, svaku ranu, svaku vatrušnicu i groznicu, iako ima u njih greha i bezakonja. Razreši, otpusti, oprosti im radi čovekoljublja svoga. O Gospode, poštedi stvorenja Tvoja u Kristu Isusu Gospodu našem, sa kojim si blagosloven sa presvetim, blagim i životvornim Tvojim duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Amin.